Sreća. Živela jednom dva bogata brata. Jednom će mlađi starijem. Na parama počiva čitav svet. Nema sreće bez para. Naprotiv, reče stariji brat, sreća donosi novac. Ne, daj mi ti samo pare pa ćeš videti da će sreća sama doći. Nije istina, ako nemaš sreće, nećeš imati ni para. Tako se braća stanu raspravljati oko toga, jedan govori ovako, drugi onako. Najposle odluče da saznaju ko je u pravu, pa uzmu pare i pođu na put. Išli pa dođu u nekakvo selo. Pošto se raspitaše ko je najsiromašniji seljak u tom selu, pozovu ga, dadnu mu 50 dukata i reknu mu: evo ti pare, pa njima gledaj da kupiš sreću. Ona će te dobrome naučiti. Siromah se obradova i pođe kući. Idući tako putem, sretne neku riđokosu ženu, a ona ga zapita: kuda ćeš? Siromah joj odgovori: idem da kupim sreću, nosim joj 50 dukata. Sreću ne možeš kupiti parama, rekne mu žena. Bolje kupi nešto svojoj deci, a ono što ti ostane od toga sakri u kapu. Siromah posluša ženu pa kupi belu džigericu, a ono što mu ostade gurnu u postavu od kape. Potom nastavi put. Ali tada dolete odnekud gavran, pa stade da kruži iznad njegove glave. Gra, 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 graktao je gavran, a siromah će: ova džigerica nije za tebe, to reče, pa sakri džigericu ispod pazuha. A gavran se spusti, skine mu kapu s glave i odlete. Odmah nestade. Da li je od toga prošlo dosta ili ne, to ne znamo, samo znamo da su braća posle izvesnog vremena opet došla u to selo da vide šta je siromah uradio s parama. Siromah im ispriča kako mu je gavran skinuo kapu s glave i kako je potom odleteo zajedno s kapom i parama nekuda. On ga gotovo nije ni video. Braća mu opet dadoše 100 dukata i rekoše mu: čuvaj ove pare, pa za njih kupi sreću. Siromašah uze pare, pa pođe kući. I opet idući putem sretne riđokosu ženu, te ga ona upita: šta ti to tako čvrsto držiš u ruci? Dukate, odgovori siromah. A šta će ti dukati? Dali su mi ih neki ljudi da bih za njih kupio sreću. Kako si ti nerazuman čovek. Ili možda ne znaš da se sreća ne može parama kupiti, nego bolje sakri pare kod kuće, a ja ću te posle naučiti kako da nađeš sreću. Siromah odnese pare kući pa ih sakri u ćup sa mekinjama. Kroz neko vreme siromah pođe na pazar i dok je bio na pazaru prolazio kraj njegove kuće nekakav torbar i vikao: jabuke, jabuke! Čula to siromahova deca pa zatraže od majke da im kupi jabuka. Majka uze ćup pa ga dade za jabuke. Kad siromah dođe kući, poče tražiti ćup, a njega nigde. On upita ženu: ženo, gde je ćup? A ona odgovori: dala sam ga trgovcu, zamenila ga za jabuke. A gde je trgovac? Otišao. Kad to siromah ču, zari da zakuka pa pojuri da traži torbara.